Dobroveče, dragi gledalci, dobrodošli u još jedan pretres. Večeras je moje veliko zadovoljstvo i neću puno da davim sa najavom, ali gospodin, glumac, mislilac, kaže sve šta misli, opasan, neki kažu i da je gorda, neki kažu da je blag, u suštini žene lude za njim. Miloš Timotijević. Hvala. Dobar dan, dobroveče. Dobroveče, dobrodošli. Bolje vas našao, zanimljiva najava, u najmanju ruku moram priznati. Šta je zanimljivo u tome? Pa ovo, mislilac pod jedan, nekako meni uvijek mislilac podrazumeo i filozof, što ja nisam. Ja sam više misleći glumac možda negde, a s druge strane, da, ponekad mi jesmo gordi, tako da je to... A zašto si gord? Znaš da su ljudi podeljeni kada si ti u pitanju i onda ili te vole ili te ne vole. U većini slučajeva te ljudi vole. Vidi, postoji vrlo jednostavna stvar. U životu mnogo bi izgubio vremena, a i nemoguće da te svi vole. I onda je gubiti vremena tako nešto je potpuno besmisleno, a vreme je jedino što imamo u životu. Da, a kako se ti boriš sa svojom popularnošću? Ne borim se. Ne boriš se uopšte? Pa ne borim se, to je prosto neka vrsta propratne stvari koje ide uz moj posao. Nekako se tu snalazim više, to jeste nekad ume da bude opterećujuće, ali u suštini je to, mislim, ovaj posao radim isključivo i samo zbog publike, onda moraš da imaš obzira i da shvataš da prosto je veoma važan segment tvog posla, odnosno fokus ti je na publici i onda moraš to da prihvatiš. Kakav je Miloš Timotijević iza kamere? Kada nema reflektora i nisu uključene kamere. Sam sebi sam dosadan dosta često, ali to je nekako normalno. Većinom sam dosadan. Šta te zabavlja? Zabavljaju me filmovi, zabavljaju me serije, zabavljaju me muzika, zabavljaju me sedenje s prijateljima, tako. Te stvari me zabavljaju. To su klasične stvari. Po neko putovanje, mada nekako u posljednje vreme previše putujem zbog posla i onda me najviše u stvari zabavlja ostana kući. Dosta često sad, ove godine mi je odmor bio tako što sam ostao kući 10 dana. Istraživajući o tebi, nailazio sam na sve i svašta. I uopšte mi nije bilo lako da se odlučim šta ću te pitati i kojim putem da krenem. Ali negde sam i pročitao da voliš samoću. Volim, da. Volim. To mi je verovatno nekako ostalo, ostalo mi neka vrsta nasljeđa od mog oca. Koji je volao samoću s jedne strane, s druge strane ja sam vrlo rano počeo da živim sam i nekako u posljednje vreme volim da se vraćam, jer čovjek mora, ako je načisto i ako je miran sam sa sobom, onda i drugima lakši i podnošljivi. Si ti miran sam sa sobom? Pa nisam uvek, ali trudim se da budem. Sad mislim, to je proces. Glumci igraju tuđe sudbine. Najčešće. Koja je tebi sudbina bila najteža? Od uloga u kojoj sam igrao? Pa bilo ih je dosta. Iskreno, neko mi je nekad u nekom intervju rekao da sam ja, i to pre 2-3 godine, da je izbrojao da sam ja igrao nešto 11-12 smrti, već likova koji poginu. A od tada je prošlo još par likova. Pa svaka smrt je tragična. Mislim, igrati nešto što je, pa evo recimo od posljednjih najtragičnije je verovatno lik iz Pevačice, Vlada Vidak. On je prilično tragičan kao lik. Tragičan je kao lik iz mnogo razloga. Tako da, ona mi je, ta sudbina mi je bila prilično tragična. A reci mi, jel si nekad naišao na ulogu koja baš nije za tebe, a prihvatio si da je odigraš? Iako jesi, zbog čega? Ako jesam, onda je to zbog para. Pa mislim, znaš, vrlo jednostavno, postoje trenuci u karijeri kad ti možeš da biraš, ali pogotovo na početku karijere ti nemaš mnogo opcija i to nekako... Kad studiraš glumu, profesori te pripremaju za... i fakultet CO te priprema za taj neki, da igraš glavne uloge, da igraš veliki ulog. Ali nekako većina našeg posla se sastoji i većina naših kolega radi te manje uloge, a na to te niko ne priprema. To je najteži deo posla. Jer treba da znaš gde ti je mesto, treba da znaš da se ne previše ne ističeš, treba da znaš fokus gde ti je, za koga ćeš da igraš, jer ne igraš za sebe, igraš uvijek za glavnog lika ili za neku veliku ulogu.
Tako da, ovaj, sve su to... I onda dosta često, pogotovo u početku karijere, moraš da prihvateš prosto zbog egzistencije. Moraš. Jedna rečenica kojom bi opisao glumu? Terapija. Terapija. Pa zato što ili se pronađeš u nekom segmentu lika koji igraš, ili te takav neki lik, ukoliko ti previše dalek, nauči nešto novo. Tako da uvek je tako. Postoji ta neka vrsta razmene, ako si dovoljno sposoban i analitičan, prosto dođeš do neke koristi, što po sebe, što po to da nešto naučiš od tog lika. Kako se boriš sa novinarima, sa medijima? Pa ne borim se. Da li demantuješ stvari koje pročitaš, koje vidiš, koje čuješ? Ne, samo se trudim da se unapred zaštitim autorizacijom, koliko god moguće. Mislim, mi najčešće nemamo autorizaciju na naslove, i to je ono što to rade urednici, novinari to ne rade, ne znam da li to ljudi uopšte znaju. Dosta često prosto vi izgovorite nešto u nekom intervju i onda se to nekako, prosto nešto što ste rekli kao sporednu stvar, to se stavi kao... Dovoljno je jedna reč da se promeni u odnosu na ono što ste rekli, da se ceo smisao obrne. I to su neke stvari koje prosto... Novinari, u stvari ne novinari, više urednici vole da se igraju. Da se igraju. Pa da, zato što je taj bitno, taj klik im je jako bitan i to je nekako stvar koja je promenila novinarstvo, po mom mišljenju. Bitan je broj ulaza na vest, pitanje koliko ljudi uopšte i pročita celokupnu vest, ali svi pročitaju naslov, podnaslov, to svi pročitaju. I dosta često, ako postoje onaj portali sa komentarima dole, vi vidite da iz komentara da niko nije ni pročitao vest. Dosta njih i ne pročitam. A se slažeš sa time kao javna ličnost da si dostupan medijima i da mogu da te fotografišu, da te slikaju, da te snimaju, da pišu o tebi? U redu je da pišu, u redu je da me slikaju, u redu je da me fotografišu uz moj pristanak. Dobro, neki paparaco i nešto tako? Pa ja sam samo par puta u životu imao susreta sa paparacima, ali sam ih oba puta primetio. Znaš, ja sam odrastao, moj otac je bio fotoreporter i ja vrlo dobro znam, imam osjećaj, neku vrstu osjećaja kad vas neko fotografiše. Prosto mi nešto me tu, neko šesto čulo mi zaigra i onda dosta često samo ukažem na to da ih vidim. Samo im pokažem prstom da ga vidim i to je to. Tu ste. Pa da, znam gde si, znam. I to automatski mu više nije zanimljivo. Nije mu zanimljivo. I ti si radio kao reporter, je li tako? Ne, ja sam kao mlad, ali izrazito mlad, pa ja sam na Očevoj propusnici, pošto njega već u nekom trenutku to nije toliko više zanimalo, išao na par koncerata i slikao fotografiju umjesto njega. Voliš da fotografišeš? Pa ne baš. Nemam baš mnogo smisla i zato ja da sam imao nekog smisla za fotografiju, ja danas ne bi bio glumac, vratno bi bio fotograf ili direktor fotografije, ali nemam smisla i to me nekako, otac me uputio na to. Mislim, ne da nemam smisla, ne bi bio, ja bi bio loš, ali ne bi bio verovatno u nekom vrhu, što je meni dosta važno bilo. Da li je za glumca najbitnije da dobro vidi i dobro čuje? Ne. Šta je najbitnije za glumca? Empatija. Sposobnost da se stavite u tuđe cipele, da mašta. Analitičnost. Posmatranje ljudi. Vi morate stalno da posmatrate ljude, jer nikad ne znate gde ćete pronaći inspiraciju za neki lik koji ćete igrati možda tada, ali možda za dve godine, tri. To je jako bitno. Mislim, veoma bitno. Da. Jel možemo da krenemo sad u pretres? Ajde. Ja sam čačkao malo o tebi, malo više i dosta godina unazad. Ne, ne, izvoli. Kako? Pucaj. Ne, pucaj, ajde, sprema se. Ništa. Dragi gledalci, evo, čuli smo mali uvod glumca Miloša Dimitrijevića, a sada možemo da krenemo u pretres i idemo da vidimo prvi naslov. Glumac Miloš Dimitrijević otvorio dušu i priznao: živimo u vremenu gde je sve poljuljano i nesigurno. Pa živim. Šta je za tebe poljuljano i nesigurno? Pa ja sam generacija, ja sam 75. godište. Nekako generacija mojih roditelja. Oni su imali stalne poslove, to je ono, državni posao. To je bilo dosta sigurnije. U današnje vreme je sve nesigurno.
sve nesigurno, počeši od puke egzistencije, da vi možete da dobijete otkaz sutra, vi počnete da snimate nešto pa se to otkaže zato što nema dovoljno para i tako dalje i tako dalje. S te strane, užasno nesigurno, pride, vidite u kakvom trenutku na planeti živimo, koronavirus, prosto je, zagađenje je svuda na svetu, pa i kod nas jezivo, to, prosto nismo ekološki osvešćeni kao populacija, kao čovečanstvo nismo do kraja ekološki osvešćeni. Ima tu gomila velikih problema, tako da sve je užasno nepoljuljano i nesigurno. Više nikog ne zanima ni moral, ni čast, ni poštenje, zanima, sve se gleda kroz novac. Kad se sve gleda kroz novac, odnosno kroz materijalno, vi dolazite do toga da se u društvu više ceni, recimo, neko ko zarađuje više, a to da kako on društvu privređuje, to uopšte nije bitno, bitan je samo status i novac. Bitno je da vozi dobra kola, a nije bitno kako je došao do tih kola. I to je ono što je bitno u današnje vreme i onda kad tako gledate, a ne možete sve gledati kroz brojke... Jesi ti takav? Kakav? Pa da li gledaš kroz brojke? Ne gledam kroz brojke. Ja upravo zato i pravim tu vrstu observaciju. A kako se onda boriš sa tim, pošto živiš u takvom vremenu? Ja smatram da je novac neophodan. Dobro. Živim u takvom vremenu, ali tako je od uvek i od vajka da bilo. Ali ne mislim da treba novac da mi bude smisao u bilo kom segmentu života. Ali ti je potreban? Pa potreba, svima je potreban. Mislim, u jednom trenutku, ja sam kao dete, za novac ti je bio potreban za hranu, za letovanje i za odeću, eventualno za kola ili za renoviranje stana. Sad ti je potreban i za doktora, i za školovanje, i za... Mislim... Potpuno jasno. Idemo dalje. Idemo na drugi naslov. Glumac Miloš Timotijević, posle teških reči i pretnji koje je dobijao, nemam razloga da bilo kome nešto prašta. Da li si čovek koji u životu prašta? Prijateljima, porodici, kolegama. Da, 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 ali nema razloga ništa da praštam jer nikome ništa nisam uzeo za zlo. Nikome ništa nisam uzeo za zlo jer ja nekako upravo zbog te empatije o kojoj sam pričao, ja sam se trudio da razumem te ljude koji su to slali, tu vrstu poruka. Nekako sam, sklon sam da više okrivim okruženje i društvo nego pojedinca. Zato što vi ne znate priču čoveka koji vam je uputio pretnju. Vi ne znate kakav je njegov status, kako živi, zašto je on takav kakav jeste. Ne znate genezu njegovu i ne možemo tako lako lupati osude samo zato što mislimo i zato što je neko nešto rekao. Vi ne znate prosto kakav je neko život imao i zašto je on to izgovorio u tom trenutku. Mene je to pre fenomenološki bilo zanimljivo zato što sam dobio pretnje od dece, pretežno od dece. Mislim, u 80-90% slučajeva su to bila dece. Koja je tvoja reakcija na tako? Blok. Blok. U dijalog se s tim ljudima ne ulazi jer nema potrebe, pogotovo s klincima. Zašto bih ja? Mislim, to je očigledno nešto što je... Što je, mislim, problem, društveni problem. Nemoj. Si nekada pitao, na primjer, šta rade njihovi roditelji, da li oni proveravaju? Pa ne znam. To što deca pišu. Pa ne znam. Pitao sam se ja, pitao sam se. Da, naravno da pitao sam se, ali vi ne možete opet, vi ne znate da li to dete pod njeni ima roditelj. Vi ne znate da li on ima samo oca ili samo majku, ili živi sa bakom i dekom, ili živi u nekom domu, pa ima telefon nekom silom prilika, pa ima Instagram. Vi ne znate to. Ili je to uradilo dete koje biva maltretirano iz nekog u školi, pa onda on prosto tu vrstu energije šalje vama. Prosleđuje dalje. Vi ne znate. Tako da glupo je osuđivati takve ljudi. Ne znam što njima da praštam. Ja se samo nadam da će u jednom trenutku razumeti što su uradili i da li to više neće da raditi. Pogledajte šta se desilo s ovom jednom youtuberkom, devojkom koja se ubila, mislim, zbog takvih stvari. Mi moramo da shvatimo da svaka naša akcija ima posledice. To je ono, Njutnov zakon. Svaka akcija ima jednaku i podjednaku, kako to ide, reakciju. Reakciju. Da. Tako da moramo da budemo pažljivi šta radimo, pogotovo prema ljudima koje ne poznajemo
Zato što upravo to ono čemu sam pričao, sposobnost empatije, nije sposobnost da voliš nekog, već da ga razumeš. Da razumeš sve aspekte, genezu njegovog postanja, kako je došao do otle, gde je došao i sve ostalo. I to je dosta kompleksan proces, nije jednostavan, ali se uči. Hvala. Možemo dalje? Naravno. Idemo sledeći naslov. Zbog supruge sam tu gde jesam. Dunja je Milošu Timotijeviću pre mnogo godina ukrala srce, a njegove reči o njoj će oduševiti sve. Da, pa dobro, da. Izvoli. Nema šta da kažem, mislim, sve si je rekao onog trenutka kad si to pročitao. Šta ima dalje da pričam? Idemo dalje. Sa Dunjom nisi u braku? Ne, ne. Niste? Pre koliko ste se razveli? Ne, ne, nisam rekao da sam se razveo. A niste se razveli? Ne, ne, ne. To je tema o kojoj ja ne pričam. Zato i ovo intervju koji si našao je star brat bratu 7-8 godina. Možda 5 ili 6. Ja ne pričam o privatnim stvarima, nikada nisam pričao. Zato je nešto što sam ja, ono zbog čega sam ja ovde, je javni deo moga posla. Moj privatan život ostaje privatan i zato ga čuvam tako kako ga čuvam. I zato je ovaj intervju star 5-6 godina, a ne godinu 2, 3, 5 ili 4. Dobro, a da li znaš da tvoja publika koja tebe prati, poštuje, voli, dolazi na tvoje predstave i gleda serije u kojima si ti, prosto njih i zanima negde i taj Miloš Timotijević privatno? Ja to razumem, ali oni moraju da razumeju da je moja privatnost moja privatnost. Isto tako, mislim, izvinjavam se, ali... Nisi do onih javnih ličnosti koja daje sve na tacu? Ne, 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 ne. Mislim da ja prosto nemam potrebu da to pošaljem u etar. Nikakvu potrebu, zato što mislim da prosto, možda čak to negde i strategija, neka vrsta strategije. Možda, a prosto je potreba da ne pričamo o privatnom životu. Dobro, ja sam kao novinar, moram samo da ti pitam da zaokružimo tu priču. Sa Dunjom si u okej odnosima? Ništa, ne odgovaram ja na takve pitanje. A ne odgovaraš? Ne, prosto ne odgovaram. Dobro, okej. Ne, ništa ne, ja prosto, kažem ti, ja s novinarima uvek govorim, nadam se da će pitanja biti, ja rekao, ti je tvoje da pitaš, moje je da li ću ja hteti da odgovorim na nešto ili neću. Legitimno, ništa, idemo dalje. Idemo na sledeći naslov. 24 godine kasnije bio je zgodni telohranitelj u Srećnim ljudima, a danas je jedan od najboljih frajera u celoj Srbiji. Pa to je prilično subjektivno, zar ne mislite? To je ta vrsta naslova. Kako mislite najboljih frajera? Mislim, ima mnogo boljih frajera od mene. Sad, šta je uopšte frajer? Mislim, Srećni ljudi jesu prva... Šta si se zbunio? Ne, ne, prva, znam taj naslov. Pa dobro, da. Zato što se konstantno reciklira ta vrsta. Postoje tako nekih 4-5 naslova koji konstantno s vremena na vremena, na svakih 2-3-4 meseca, kad god fali nešto portalima, oni tako. Dajmo Miloš. Tako je, tako je. Dobro, se slažeš ti sa ovim naslovom? Pa kako ja mogu da se složim s tim? Pa dobro, da li misliš za sebe da si frajer? Ne mislim. Ne misliš? Ne mislim. Imaš nedostatke? Ne, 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 nego ne mislim. Šta ćeš da ga popraviš? Ne, ne, nego prosto ne mislim sebi tako. Ja znam ko sam. Ja sam Miloš Timotijević. To što jesam, znam šta sam. I to je neka stvar. Mislim o sebi da sam frajer, da sam nešto. Ne. Ali ti imponuje kada ljudi tako kažu za tebe? Pa ne mogu da kažem da mi smeta, ali nemam prosto tu vrstu viđenja. Nikad nisam ni imao. Vidite, u svakom umetniku se krije monteverest nesigurnosti. I sva vrsta samouverenosti i gordosti, to dolazi iz nesigurnosti, prvenstveno. Jer se mi konstantno preispitujemo. I to je ono što je... Nije loše preispitivati sebe. Veoma bitno, veoma bitno. Veoma bitno jer čak i kad negde pogrešiš, ako se ne preispitaš, nikad nećeš doći do toga da si pogrešio, nego ćeš nastaviti da grešiš dalje. Sve si rekao, možemo dalje. Naravno. Idemo na sledeći naslov. Oduševio sve na reviji Boška Jakovljevića, prošetao naš glumac za kojim žene seku vene. Dobro, ovo za kojim žene seku vene, to neću da komentarišem. Zašto? Jesam.
Ja mislim da nijedna žena zbog mene nije sekla vene, pod jedan. Dobro, Miloš, što ti sada to gledaš... Sama ta vrsta, ali znam šta je izraz. Znam je vrlo dobro šta takva vrsta izraza znači. Ali to opet implicira da to, frajer, ta priča od naslova i sve ostalo. Mislim, ja mogu da pričam o ovom prvom delu naslova, a to je da jesam šetao kod Boška na reviji, prošetao, Boško me pozvao da mu budem specijalni gost. Zašto ti? Zato što ja sarađujem s Boškom već godinama, još od filma Vlažnost, gde je on pomogao naš film. Tada smo, posle toga smo nešto, Tamara Krcunović i ja, uradili jednu njegovu reviju. Ja sam posle toga uradio još jednu njegovu reviju. Ovo je treća revija koju sam radio za njega, zato što... Kakav ti je osjećaj na toj manekinskoj pisti sceni? Pa to je scena. Da. Kad sam imao 3 godine, pošto moj otac bio modni fotograf, ja kad sam imao 3 godine, prva scena na koju sam stupio je bila manekinska pista. Kao klinac, on me je prosto poslao da šetam jer mu falilo je neko dete i to je bilo to. Tako da mi uopšte to nije strano s te strane, ali to je 5% moga posla. Znate, oni pristalno manekeni pričaju. Aha, sad ovde, pa pogledaš, pa staneš, pa se okreneš. Nama je to ono, peta proba u pozorištu, to je prva proba kad naučimo tekst, peta proba, to je posle čitajućih proba dolaze mizanscenske probe. Mi pamtimo nešto što traje po sat, dva, tri, a ovo je nešto što traje 10-15 sekundi, pa vi izračunajte. Ali dobro, izgledaš onako markantno kad prođeš, ja sam baš gledao to, razumeš? To jeste jedna vrsta... To je jedna vrsta uloge. Jeste jedna vrsta uloge koja je tako, vrlo, da kažemo, ajde, dvodimenzionalna. Dođeš, izađeš, trudiš se da to delo izgleda na tebi dobro, da malo uvučeš stomak ako ga imaš i to je to. Jel uvučeš stomak? Trudim. Da, nekad. Da, za neku ulogu. Pa ne za neku ulogu. Za neku ulogu. Pa da, pa nemam ni jas... Ne. Pa evo, prvo. Ajmo dalje. Nemilosrdna i brutalna gej akcija, dva srpska glumca. Ove brutalne scene Srbije nikada neće zaboraviti. Pitanje je film Narednik. Narednik, tako je, kratki igrani film Nikole Ljuce. Ko je radio režiju? Nikola Ljuce. Nikola Ljuce. Nikola Ljuce, da. Radio scener i režiju. Pa dobro, to je jedan od filmova samo. Mislim, to je film star 10-11 godina. Sad je odjednom ušao u prvi plan. Pre par, 6 meseci, 7 meseci. Završio na nekom porno sajtu, koliko sam ja čuo. Da, jeste, završio na nekom porno sajtu. Šta da kažem? Pa dobro, pa znaš kako, imaš scene sa ženama, imaš scene s muškarcima. Mislim, nije to bilo lako snimiti, ali smo uspjeli da snimimo, bilo je ono muke, ono... Nije bilo uopšte lako snimiti tako nešto. Sada prvi put radio sa Milanom Marićem? Jesam, on je tad bio na... Da li je završavao? Na akademiji. Ma da li, on je bio... Da li je tek završio prvu godinu ili tako nešto? Baš je bio mlad, 19-20 godina. Reci mi sada kao glumcu i kao umetniku, koliko je teško to uraditi i kako ti je bilo konkretno na samom setu? Pa bilo je neprijatno. Mislim, bilo je do jednog trenutka... Mi smo došli u jednom trenutku do situacije da prekinemo snimanje. Toliko je to, mislili smo da ne, zašto? Zato što misliš da ne možeš prosto, nije problem uraditi nešto, nego uraditi nešto da to bude uverljivo. Da to bude istinito, da bude tačno. Pa da poveruju to što gledaju. Ako ne možeš to da uradiš, onda bolje da ne uradiš uopšte, mislim. I Nikola je čak u jednom trenutku bio, rekao je, ako vi ljudi ne možete, ne možete. Mislim, šta sad? Međutim, uspjeli smo nekako da snimimo to i ja mislim da to je ispod dobar film, to što je najvažnije. Sad to što tako kako je, mislim, to je tema, to je prosto Nikola. To je tvoj posao. To je moj posao, tako je, i to je tema takva kakva jeste, pa šta da radim se. Pa ne možemo uvijek igrati oficira u belim rukavicama. Definitivno. A reci mi, si se dvoumio da li da prihvatim, da li da ne prihvatim? Ja sam, kad mi je Nikola poslao scenerio, ja sam ga pročitao, otišao sam na razgovor sa njim u nameri da ga odbijem. U nameri da ga odbijem. Međutim, u razgovoru sa njim, shvatio sam da je to kao bitna priča, da se ispriča. Objasnio mi je neke stvari. Dosta često se desi da vi kao glumac kad pročitate nešto imate jednu viziju, onda dođete u razgovor sa rediteljem i on vam preokrene. Zato što kao, njemu to bilo bitno u tom trenutku, to je bio njegov prvi igrani film posle fakulteta, a već smo radili dva kratka njegova za ispitna filma na drugoj i trećoj godini. Tako da,
Mislim, aj nekako, znate kako, u životu izazov ne znači da nekako da bude kao da traži nešto od vas, nego da traži sve od vas da date. To je izazov. Da date sve od vas, pa čak i da ulazite u one hodnike u koje nikad niste ni pomislili da ćete u životu ući. Tako da, mislim, kad je taj film, kad je završen, kad sam pogledao taj film, ja sam bio ponosan, mislim, što smo uspeli da snimimo nešto tako i da budete toliko uverljivi. To je ono što je bitno. U krajnjem slučaju, ljudi, ako vam se ne sviđa ta vrsta tematike, pa nemojte gledati. Da li se te scene seksa i toga naplaćaju više od običnog honorara? Uf, volao bih da je tako. Mislim, u principu se naplaćuju, ali ne taksativno, a scena seksa košta toliko. Nego vi, pošto kao imate te scene, a onda se trudite da honorar povećate za 5-10%. Sad zavisi. Zavisno od eksplicitnosti tih scena. Jesi pričao sa Milanom kad je trebalo da snimete, to jesi razgovarao sa njim pre toga? Ne, to je prvi put sam ja upoznao Milana kada smo... Došli na set. Ne, nego na taj sastanak. Na tom sastanku. Da, tad sam ga prvi put upoznao. Podjednako je bio zabrinut kao i ja i podjednako smo se pitali da li ćemo uspeti, iako je on dobrih 15 godina mlađi od mene. Smo se pitali da ćemo to uspeti. Ali nekako smo uspeli. To je najvažnije. Da, da. Možemo dalje. Naravno. Idemo sljedeći naslov. Žene lude za njim. Miloš Timotivić naveo koliko mu znači titula seks simbola. Ništa. Da li... Ništa, pa ništa ne znači. Šta znači titula? Ti sad baš skroman. Pa nisam skroman, nego šta donose... Jel ta titula vam donosi neki status, neki novac, nešto vam donosi u životu? Jel vam donosi neke bolje uloge? Pa ne donosi vam. Jesi siguran? Pa siguran sam. Siguran sam. Mislim, vi možete se potruditi... Mislim, ja sam svestan da zbog mog fizikusa tako kakav jeste dobijam određeni tip uloga. Dobro. Ali isto tako znam da ne dobijam određeni tip uloga upravo zato što izgledam ovako. Tako da to ima svoje prednosti i svoje mane u mom poslu. A jeste li neće ti niko dati da igraš dedu od 90 godina, a da izgledaš tako kako izgledaš? To se radi maskom. Pa dobro, ali... Ali meni niko neće dati, recimo, da igram lirski lik. Zato ja volim taj lik Vlade Vidak iz Pevačice. Upravo zato što mi je neko dao da igram to lirsku tragičnu ličnost. Na neki način, u jednom sloju. To je ono što je uzbudljivo meni bilo u tom liku. Zato što mi je konačno neko dao da igram nešto što mi nikad niko nije ponudio. To i malo mi je ono što mi je Bijela dao Vojna Đukića u Senkama na Balkanu. To su dve uloge koje su prosto s te strane potpuno različite, uključujući i ničije dete, Vukara Šumovića. Ali, kako da ti kažem, to je prosto, znaš, onda moraš da se posvetiš tom liku, moraš da... Pogotovo kad imaš ovu hiperprodukciju, to više nije tako lako. Pogotovo kad ti se poklope dva projekta, ti ne možeš da promeniš frizuru, ne možeš da ne smeš kilažu, u kilaži da variraš, ne smeš ovo, ne smeš ono. Ili vežbaš? Vežbam kad treba. Kad ne treba, ne pada mi na pamet. Stvarno, vodiš od... Trenutno mi lift ne radi, pa vežbam svaki dan. Na kom si spratu? Na sedmi. Veselo. A vodiš od čuno iskreni, tako to? Kad vežbam, da. Kad vežbaš? Pa ja sam 4,5 godine intenzivno vodio računa o ishrani i vežbao sam. I to negde u periodu od 39. godine do 43. Ali u jednom trenutku sam rekao ne mogu više i prestao sam. Zato što prosto nekad moraš sebi da pustiš. Međutim, sad shvatam da ću opet morati da krenem da vežbam. Godine su učinile svoje, mora da se vežba. Bol u vratu, bol u leđima, pride možda zahtevi za par uloga i tako. Da, idemo dalje. To je bio moj poslednji čas kod Aleksića. Timotijević se prisjetio škole glume, a jedna rečenica presudila je da zauvek ode. Koja rečenica? Ja sam bio kod Miki Aleksića u grupi 12 godina. Od 81. 11 u stvari. Od 81. do 92. On me pripremao 92. za prijemni, posle moje treće godine srednje škole, za prijemni na glumu. Ja sam ušao u uži izbor i onda nisam prošao tada.
I onda je 92. pošto smo obično imali kao letnji raspust, imali raspust, obično smo kretali krajem septembru, negde ne mogu tačno da se setim, ili u oktobru, na prvom času ili drugom času Nika je pitao, dobro, ko će ove godine da upisa, da se sprema za glumu, onda sam ja digao ruku, i onda je Mika rekao meni, Miloše, ti spusti ruku. Sam rekao, zašto, Miko? Pa on je rekao, pa zato što mislim da nisi talentovan, ti si prošao uži izbor samo zato što sam te ja spremao i mislim da ti nisi za ovaj posao. Ja sam se zahvalio Miki i više se nikad nisam pojavio kod njega na času. U tom trenutku je potonula sve lađe? Ne. Ne? Pa nije, vidiš da nisu. U tom trenutku kada... Pa ne, vidi, ne kažem ja da sam sad izašao ne znam kako, ni ljut, ni tužan i to sve. Ja sam sam prosto negde osjećao da je to možda i dobro rešenje. Zato što ja se za tih 11 godina provedenih tamo, ja sam bar 5 puta hteo da odustanem. Prosto mi ta vrsta energije tamo nije prijala, ali nekako moj otac me stalno vraćao jer nije želao da provodim vreme na ulici previše. U kraju i to sa drugarima. I onda je nekako ta Mikina rečenica konačno bila signal i mom ocu da kaže, aha, u redu, naći ćemo nekog ko će drugu da te sprema i to će biti to. Ja sam rekao, važi, može, dogovoreno. Onda je Vjera Dedović, koleginica, pokojna sad, mislim sad, odavno već, tuga jedna velika, jako mlada upreminula, me spremala za akademiju i ja sam prošao. Zato što nisam imao tu vrstu otpora pri pripremanju, jer ja sam s Mikom uvek imao neku vrstu otpora u odnosu. Možda zato je Mika i to mislio. Se prisustvovao nekim neprijatnim scenama? Ne. Ja mislim neprijatnim scenama. Pa neprijatnim scenama, na nivou scenama, na tom nivou nekog... Vidi, to je bilo drugo vreme. 80-ih godina, prosto je bilo, Mikin status je bio to da govori da si gluper, da imaš perje u glavi, da odeš da se umiješ jer nisi baš mnogo pametan i tako. To danas, na današnjem nivou, kad iz ove perspektive gledaš, onda shvataš da je to bila neka vrsta psihičke torture. Ali tada to je prosto drugačiji setting, drugačije vreme bilo. I prosto je, mislim, to je bilo svakodnevna stvar. To je vrsti glumi u školi, mislim, u Radio Beogradu. Uvijek je bilo to. Idemo dalje. Snimio gej scenu, a sada mu prete i deca od 15 godina. Timotijevića zamrzeli od kako se ljubio sa muškarcem u Južnom vetru. Pa dobro, ali ja mislim da smo ovu temu već nekako u onoj priči o Narodniku. Da li misliš da su te ljudi zamrzeli? Pa ja, ako su me zamrzili, to je njihov problem, kako ti kažem. To je uloga kao svaka druga. Mislim da je ključni problem tu bio zato što taj lik koji sam ja igrao, pogotovo u filmu, pa se onda kasnije u seriji tek otkrilo njegova... da ima sklonost pre muškarcima, jel da je gej. Mislim da je njima najviše zasmetalo što je taj lik negde bio mačo. I onda je njima bilo nekako nespojivo da mačo muškarac može da bude i gej. Zato što su se negde, meni je to nekako, ja sam to nekako sebe pretvorio, prebacio u glavi, da su oni u stvari toliko identifikovali sa Stuparom kao likom, da onda kad se desila ta scena, da je njima to bilo mnogo veće razočarenje nego, zato što je bilo prosto neočekivano. I to je bilo to. I onda odatle ta erupcija mržnje i svega ostalog. Da, jesi nekada doživio neke poglede da te ljudi gledaju kad prolaziš posle emitovanja filma i serije, posle tvojih gej uloga? Pa nije to gej uloga, kako bih ti rekao? Posle ljudi koji su imali skloni... Gej se ne igra, mislim... Ne, izvini. Ne, nemoj se izvinjavaš, nego kažem, zato što nekako imam potrebu da to objasnim. To nije gej uloga, to je uloga kao i svaka druga, pa je čovek i gej, pride, to je njegova seksualna orijentacija. Ja sam se ružno izrazio. Ma ne, sve okej, ne zameram ti, nego samo ti kažem. Znači, to nisu gej uloge, to je uloga, to je uloga, prvenstvena uloga korumpiranog, prljavog,
policajca koji je na strani kriminala. To je, taj kadar scena traje ne više od 25 sekundi. A ja imam snimljenih 40 snimajućih dana. Sve ukupno u filmu i u seriji. I onda je to fokus ljudima. Tih 25 sekundi. Pa ja mislim da to više govori o društvu u kom živimo. Slažem se. Nego u mojoj ulozi. Jer ako je to problem, onda... Ne znam šta bih vam rekao. Jer ja stvarno mislim da to nije problem. Ovaj problem je daleko veći, dublji, ali to nije na meni da, da govorim. Ja, mislim, jeste i na meni, ali mislim da to što dobro, ja govorim... Jeste negde i na tebi, mislim. Pa jeste, ja kao javna ličnost... Te neke ulogi kao javna ličnost... Pa ja kao javna ličnost, da, ali mislim da nema, nema i one tu vrstu odjeka koji bi imao da se to govori konstantno i da se, govori da, prosto... Moramo da prestanemo, da mrzimo jedne druge, da počnemo malo više da volimo jedne druge, da ćemo prvo da volimo sebe, pa onda da volimo i druge malo više, jer malo nekako je previše mržnje i nekako... Mislim da ta mržnja nikde ne vodi. Pa evo gde smo došli sa mržnjom. Jasno. Dobro, možemo dalje. Naravno. Ajde. Miloš Timotijević se ostavio u šoku. Glumac priznao kog bi muškarca poljubio. Kakav je to naslov? To je izvučeno iz konteksta, razumeš? To je... Znam ja o čemu se radi. Pa znam ja da ti znaš o čemu se radi. Nego evo, mogu ja da skratim se celu priču. Pa evo, ja ću da kažem, kod ovu Amidži show, Amidžić ima tu neku ili-ili kombinaciju, pa je onda mene pitao za koleginice s kojom bi imao scenu, pa je onda mislio da je duhovito da bi stavio ili-ili s kojim kolegom. Pride, on bira te kolege i kao šok, staviš sve u šoku. Nikog nisam ja ostavio u šoku. Čovek je prosto, to je bila igra, šala, zabavna emisija, idemo dalje, kakav šok. Mislim, ovakvi naslovi su isto velik, veći problem. Čekaj, Miloše, kada evo sad ovako ovo pročitaš? Da. Mene više nervira ovo... Te više šok ovaj nervira. Ovaj šok, kakav šok, ko se šokirao? Pa zar mislite da je bilo koja domaćica, pravnik u nekoj firmi ili ekonomista ili ne znam šta, se šokirao dokad je pročito to? Pa nije. Pa nije, nego kod nas je sve šok, užas, katastrofa i sve ostalo. Zašto? Pa nije. Nije, to je bila igra jedna u nekoj zabavnoj emisiji. I to je bilo to, idemo dalje. Ali poludiš kad pročitaš sad to tako? Ne poludim. Ne? Ma ne poludim. Pa da imam previše godina da bih ludao na takve stvari. Da, da. I u pitanju je bio Andrej Milošević. To moram da naglasim, je li tako? Ne, na kraju je bilo pitanje, bio je Andrej Milošević i to zbog šale. Da, da, zbog šale. Unutar emisije, zato što se on javljao i stalno govorio kako je on najlepši. Javljao se Ognjenu, pošto je pratio emisiju, onda se javljao i govorio Ognjenu kako je, pa ja sam najlepši, ja sam najbolji frajer. I onda sam namerno izabrao Andriju i stojao s te linije. Pride, Ognje nas pita kao da ne zna kako mi biramo s kim ćemo da imamo. Znaš, pa šta smo mi? Ja nisam producent, ja sam glumac ljudi. Si zamerio Ognjenu? Si zamerio? Ma nisam, pa to je, mislim, zabavniji karakter. Jasno, ajmo dalje. Miloš Timotijević, kamera osjeća o čemu razmišljaš. Tako je. Da, to je lekcija mog oca. Ona vidi, prosto u tvom pogledu vidi da li imaš neki unutrašnji tok, da imaš neki tok misli i ima razlike da li razmišljaš o nečemu lepom, o nečemu ružnom. I sad tu postoje hiljadu nijansi. Znaš, od bele do crne imaš hiljadu nijansi, pa sad... Jako je bitno da imaš taj unutrašnji tok. To me otac naučio. Stalno mi je govorio, kad se fotografiše, ne može samo kao da staneš kao trut i da se slikaš. Moraš o nečemu da razmišljaš. O čemu ti razmišljaš? Zavisno od trenutka. Zavisno od trenutka, pa da. Mislim, sigurno ne razmišljam o tome kako ću da smotam sarmu kad dođem kući. Dobro. Neš, nego... O čemu razmišljaš sada dok si ovde? Razmišljam o tome o pitanjima i o tome kako... Pa da. Da, nemam tu vrstu, ali kad razmišljaš o... zavisno od fotografije koju praviš, da li je modna fotografija, da li je fotografija za gloriju ili je za danas ili je za... Ne razumeš, nije isto. Nije isto. Pa nije isto, da, nije isto i zavisno od toga šta fotograf traži od tebe. Da li želi da budeš veseo, radostan, smrknut, kako, whatever. Jasno, idemo dalje. Ajmo dalje. Najbolji frajer
u sećnim ljudima. Pogledajte kako izgleda kada se skine. Uopšte, ovo je 2014. ili 15. Znači, ima 6 godina. Ne izgleda me tako kad se skinem. Nemojte ljudi da mislite. To je bilo ono, dok nisam izlazio iz teretane, sam se spremao za film Vlažnost. Dobro. Šta su zahtevali tada od tebe? Da budeš ovako? Pa da, prosto da... Ja nisam ovako, kao ova fotografija dole desno. Ja nisam tako izgledao u Vlažnosti. Ja sam više izgledao kao ovo gore, što je iz Vojne akademije, recimo, kadar. To je jedna moja draga šminkirka, me tu nešto poliva, nekom baca po meni zašto kada krećem u Vojnoj akademiji nešto, pa da imam te one bele fleke od krećenja. To je fotografija, ali ja tako ne izgledam u filmu Vlažnost. To je bio nastavak posle završetka snimanja, onda je krenula promocija i sad zbog promocije me tako Miša Obradović, fotograf, me slikao, zato što je trebalo da bude za promociju filma Vlažnost. Ali to je već opet prošlo još neko vreme. Znači, to je neka 2015. Sad više ne mogu da setim tačno da li je proleće, leto, jesen, zima. Ne mogu da se setim, davno je bilo. Ali tu imam recimo bar jedno tri, još 2 ili 3 kilograma manje, jer sam baš insistirao na tim trbušnjacima. To je u stvari moj trener je to insistirao, da se vidi trbušnjaci, da se vidi to kako smo radili, da se vidi kako... Mislim da je bar godinu dana prošlo od kad sam ušao u teretanu tad. Tako da ne izgleda me tako kad se skinem. Mislim, ja sam bio sportista u mladosti, 5 godina sam trenirao tenis, trenirao sam aikido 4,5 godine. Moje telo, moje mišići pamte, ja se jako lako vraćam u formu, naravno kako sam ušao u 40. ne baš tako lako, ali mnogo lakše nego neki ljudi. Imaš problem s godinama, ne? Nemam. Ja sam tek kad sam ušao u 40. ja sam se nekako uspostavio kako treba. Ali je, šta bih ti rekao, ja stvarno ne izgledam tako i nekako mislim da trbušnjaci su okej, dobro da ih imaš, dobro da su jaki, ali ne moraš da ih pokazuješ baš. Aha. Ajmo dalje. A i ne moraju da se vide, mislim, nekad je čak dobro imati stomak, šta, ali ispod imati trbušnjaki. U kojim situacijama je dobro imati stomak? Pa ne znam u kojim situacijama, možda u situacijama kad... Pa ne znam. Znaš, šta je stvar? Stvar je, ljudi kad te vide, pa vide da imaš trbušnjake, pa odmah pomisle da on previše misli, narcisoidno, to je ovako, tako je onako. Ovako, brate, kad čovjek ima stomak, ono kao, ti si negde normalan, razumeš, nisi toliko preokupiran svojim izgledom, nekako to, znaš, ima tu neki... Ja sam onda prenormalan. Šta da ti kažem? Pa dobro, dobro. Majke mi, ajmo dalje. Ajmo dalje. Kaže ovako, moram učiniti sve da sačuvam porodicu. Glumac Miloš Timotivić potpuno otvoreno situaciju u braku. Ne, ovo je, evo vidiš, ovo je jedan... Vidim. Ne. Moja izjava je bila moramo učiniti sve da sačuvam porodicu. I ona je izvučena iz konteksta. To je jedna od onih stvari koje, kad ti izvuku iz konteksta izjavu, šta se desi. Ja sam rekao da moramo, znači ovako je bio moj sled misli, moramo učiniti sve da bar tu osnovnu ćeliju sačuvamo. Na šta je onda izvučeno iz konteksta i napravljeno da situaciju vrati? Ne, uopšte, ja sam izgovorio jednu stvar. Ti si rekao moramo da sačuvamo porodicu. Pa moramo ono najveće što imamo, to je porodica. Jer mi nemamo ništa više osim porodice. Nas uče već 40 godina. Da li si ti držiš toga? Da li si ti sačuvao negde svoju porodicu? Pa ne znam. Ne znam. Mislim, trudiš se, radiš. To je proces. Ne znaš, kada znači sačuvati? Mislim, vi čuvate vaše dete ili vašu suprugu i onda dođe neki manijak, uđe u školu kao u Americi i pokosi 15 dece. Ne možete ih sačuvati do kraja, ali je problem, ključni problem je što društvo kao organizam više ne postoji. Zato što je bio cilj, ono, zavadi pa vlada i pa onda malo su nas previše zavadili, pa smo se samo bazirali na porodici, jer kao porodica je najvažnija. Pa nije najvažnija, podjednako je važno i društvo. Jer Amerikanci imaju izraz takes a village to raise a child. Znači, potrebno je selo da se dete odgaja. Zato su nam deca tako malo, ne znaju gde će. Jer nije samo porodica, socijalizacija je ključna. Gde si ti odrastao? Ja sam odrastao na selu, kombinacija selu Beograd, selu kod baki deki i Beograd. Gde? To je okolina Grodske, tu Pudarci, selo Pudarci. Okolina Grodske, to je bakino, mamine mame selo.
Tu sam odrastao, kad moji nisu mogli da me čuvaju zbog posla, a kad su mogli, onda sam bio vamo, pa kad sam krenuo u školu, onda sam došao u Beograd i tu sam završio osnovnu i srednju i fakultet. Hoćeš mi odgovoriti na pitanje vezano za Dunju? Ne. I dalje? Ne. Ništa? Rekao sam pa... Nemoj da insistiraš. Mislim, možeš ti da insistiraš, ovo je tvoja emisija. Ja ću samo... Čekaj. Ja ću samo od ovog trenutka da se smijem na takvu pitanju. Okej. Moje je da pitam. Je li tako? Tako je. Hvala. Ajmo dalje. Vuk Oznić je odbio ulogu koja je proslavila Miloša Timotijevića. Gledalci su ga obožavali. Viš ti kako se kod tebe sve to nešto muti? Ovamo zamrzne, ovamo obožava, ovde vole, ovde ne vole. Pa, mislim, ljudi vole... To je ono što sam ti na početku rekao, izvini što te prekidam. Na početku što sam ti rekao da te ljudi i vole i ne vole. Pa to sve zavisi od generacije i od uloga koje su moji, koji su voleli ili šta... A tebe vole više mlađi ili stariji? Pa ne znam. Ne znaš. Otkud ja to znam? Pa da. Mislim, ovo je priča za Vojnu akademiju. Pride, nije on... On se prosto nije dogovorio, radio u tom trenutku dosta, Vuk. I onda me on pozvao i rekao je, Bađice, pošto tako Vuk zove sve Bađice. Bađice se zove? Pa, ne zove on mene, nego zove sve ljude, tako. I onda u telefonu mi je on upisan kao Bađa, zato što mi je tako lakše. Kaže, Bađice, vidi, snima se serija, zvali su mene, ali ja sam predložio tebe. Znači, on nije hteo u tom trenutku, nije hteo prosto da nešto nije mu odgovaralo. I on odbio, sad da li odbio kao odbio, ispada. Ne, prosto se, ja mislim, zbog toga, zbog obaveza, zbog još neke stvari. Nešto se nije poklopilo. Pa da, nešto se prosto nije poklopilo. I zbog toga, ali on mene predložio. To je isto jako bitno da se kaže. Da, da, to vidim da naglašavaš. Što je jako lepo. Pa što je predivno. Pa to mi radimo, mi to radimo. Mi se sujetan, je tako? Pa trudim se da ne budem. Postoje trenuci kad jesam. Kada? Pa, postoje. Pa svi smo sujetni u nekim trenucima. Da li si nekad u životu možda, tokom svoje karijere, u stvari, pokajao se što si nešto odigrao? Ne. Ne? Ne. Stojiš li za svake svoje uloge? Stojim za svake svoje uloge jer znam zašto sam tu svaku... Ja sam mukotrpno radio da bih došao danas do ovdje dok sam došao. Ja znam da sam svaku ulogu na koju sam pristao, pogotovo u prvih 10-15 godina svoje karijere, pristao da bih morao da platim račune, da bih morao da jedem. Nemam nikak... Posle toga možda sam od 2010. do 2015-16. To je bio isto mukotrpan period. Isto tako. Znate, kad vi uradite jednu ulogu godišnje, koliko imate prostora da živite? Ljudi misle da glumci žive kao u Hollywoodu. Nikako. Ajme dalje. Miloš Timotijević, majčina bolest odredila je moj odnos prema ženama. Pa jesu. Zato se ja osjećam zaštitnički prema ženama. Moja majka, ja sam vrlo, malte ne, kad sam osvestio, kad sam počeo da pamtim stvari, ja sam shvatio da je moja majka bolestna. Ona je imala multiplu sklerozu, bolovala 16 godina, na kraju od posljedica, ne direktno, ali indirektnih posljedica, je preminula. Kad sam imao 20, ne pone 22 godine. Tako da, da, ja sam odrastao pored majke koja je konstantno bila bolesna i nekako ceo moj fokus na najbližu osobu, osobu koja vas je bezuslovno volela ovako, onako, je bio upravo taj. Da je zaštitite, da je pomognete, pa sam to verovatno prenao negde i na ženski rod. Uopšteno na ženski rod. Da. Je li ostalo nešto možda što nisi rekao svojoj majici? Ne, ne, pa mi šta, imao sam tada 21 godina. Ne, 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 nema ništa. Zašto, nekad su reči suvišne, znaš. Nekad pogled, dodir ume da bude, zagrljaj ume da bude mnogo, mnogo konkretniji i ozbiljnija stvar od neke reči. Reč ume nekad dosta često ume da devalvira stvar. Pa vidiš po naslovima. Da, idemo dalje. Šok. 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 Miloš Timotijević, bez ožiljaka ne bih bio kompletan čovjek. Pa da. Koji je tvoj najveći ožiljak? Samo mi to kaže. Pa upravo ovaj o kome smo malo prepričali. Da, majčina smrt. Hvala. Idemo dalje. Miloš Timotijević, isto je poljubiti muškarca i ženu. Da. Mislim... Kako je to isto, Miloš? Pa isto, vidi.
to je isto kod Ognjena Amidžića, apropo one teme po kojoj smo pričali, to se isto desilo. Pa isto je, zato što vi ljubite nekoga prema kome nemate nikakvo emotivno, ništa emotivno. Vi ljubite koleginicu ili kolegu koju znate ili ne znate, ali vi ne osjećate ništa prema toj koleginici ili kolegi. Ne osjećate ništa i morate da uradite poljubac. To je prosto nešto što je deo našeg posla. Kao što ja nekom moram da lupim šamar, ali ne mrzim ga. Pa moram da mu lupim šamar. Ili moram da ga šutiram kad je na zemlji. Ili, mislim, stvari... Kako da vam kažem? Znaš, postoji ta scena u Južnom vetru, u filmu Južni vetar, gde je Slaviša Čurović, ko dragi kolega, istog dragog kolegu, bije Srđana Žiku Todorovića. Ta scena je daleko teža za snimiti bilo kakvog poljubca. Ostati ravnodušan, hladnokrvan u sceni gde vidite da neko besomučno ubija nekog. Mislim, besnica. Da, po meni je to daleko gora stvar, bez obzira što to Slaviša radio, ali kao nekako ja tu gledam pa sam nešto cool, pa kao... Pa onda Žika pljuje neku krv i ja mu dajem cigaru. Mislim, ljudi ne shvataju to. Nekako nam je krv i nasilje postalo kao dobar dan. A nekako ljubav nam je postala to prema čemu smo najviše kritični. To je možda i problem trenutka u kome se nalazi. Da, idemo dalje. Miloš Timotijević, svakodnevno se borim sa samim sobom. To smo već pričali. Pa da, svakodnevno se boriš sa samim sobom. Pa, naravno. I to je super. Pa, mislim, treba se boriti. Treba se boriti, ali da li je super ili nije. Mislim, nekad daš sebi oduška, pa onda moraš da, znaš... Pa nekad možeš da prikočeš. Ali znaš kako, to ti je ono, zato što ja sam u jednom trenutku... Ne mogu više da se setim odakle sam to pokupio. Mislim da je to iz nekog filma, serije. Kaže, prođeš jednom glavom kroz zid, prođeš drugi put glavom kroz zid, prođeš treći put glavom kroz zid, onda se zapitaš da li ja treba da budem tu. To je to kad se ne boriš sa samim sobom. Kad radiš samo ono što ti se prohte, samo što... To je negde slično, tu bi mogla paralela da se napravi. Ako stalno se ne boriš i stalno sebi udovoljavaš, pa onda se u jednom trenutku zapitaš pa da li je to onda sudbina kojom bi ja trebalo da živim ili ne. Ili sam možda mogao ovde ovako ili ovako, ali nije to više to, nego je to neka vrsta unutrašnjeg analiziranja postupaka i zašto su čitav tvoj sled i čitav tvoj život te doveo ovde gde jesi. I da li možeš da uradiš nešto da bi bio od sada pa nadalje kvalitetniji čovjek. Bolji čovjek, jasno. Kvalitetniji, bolji je preširoka reč. Dobro, ajmo dalje. Za njim žene seku vene. Miloš Timotijević oplati od 500 eura, a nosi cipela od 2000 eura. Gadno je situacija u Srbiji, a o ovome ne sme da zucne. Koliko koštaju tvoje cipele, Miloš? Ne, ovo je 2000 eura. Eto vidiš, to je kontekst. To je kad od tri naslova sastave jedan i onda se desi ovo. Ja sam rekao plata 500 eura. Mislim, to je prosečna plata. Da li si nekada radio za 500 eura? Ja sam radio na građevini, kad nisam imao novac. Radio sam. Pomagao sam dedi u voćnjaku da bere. A koliko koštaju tvoje cipele? Moje cipele koštaju 150 eura, verovatno. Ja nemam, ne. To je lik u Južnom vetru, stupar, nosi cipele 2000 eura. Znam, da. I ja sam to rekao da imate policajca koji ima platu od 500 eura, a nosi cipelo 2000 eura. I to treba da bude znak kakav je to čovjek. Onog trenutka moj lik se otvara u filmu tako što je ovaj bos i oblači cipele. Te neke, ne reklamiram sad. Nema potrebe. I ti vidiš inspektora četvrtog odeljenja koji nosi cipelo 2000 eura i automatski to kao znak treba da ti bude da... Opa, izvinjam se. Malo je lagano ova fotelja. Nisam se ugojio, nego fotelja je prelagano. Nisam navikao na lagana mesta. To je bio kontekst priče u kojoj sam ja izgovorio ovako nešto. A onda izađe ovakav naslov i sad ti misliš da ko zna šta sam ja rekao. Jasno. A u stvari je priča o ulozi.
I onda, mislim, nekako to, malo onda previše se, recimo, urednik stavi ovakav naslov i onda čitate ljude ovako pa se razočara. Pa je onda ljut, ali nije ljut na, možda, možda na mene, možda na novine, možda na ovo, možda na... Mislim, to je jedan krug. Zato je ta kolotečina nekako je... Pa nije, ali to je jedan začarani krug laži koji stalno nešto kruži. Belih laži, koji nikog suštinski ne interesuje. Šta njega, šta nekog čoveka koji radi za 200, 300, ne za 500, nego za 200 eura, zanima šta ima da kaže jedan glumac? Šta njega ima da zanima? Za njega sam ja čovek koji ume da nauči tekst na pamet. Ali imaš onog isto tako koji rade za 230 eura i baš ga zanima šta će da kaže i to baš Miloš Timotijević. Pa dobro, za njega ja govorim ove reči, ali za onog koga ne zanima, pa ne zanima ga, ne mogu ništa da mu... Ne možeš da mu pomogneš. Ma ne da mu pomognem, nego ne mogu da, ne treba da... Zašto? Ja nisam toliko bitan, ja uopšte nisam, ja mislim sam bitan. Na šta najviše trošiš novac? Više ne znam. Pa ne znam šta bih ti rekao. Za ono što mi treba, brate. Ja ne volim da bacam pare na... Znam, ali da nešto platiš, ono da ne razmišljaš. Pa ja... Kao, nije bitno koliko, evo, plaćam i to je to. Pa nemam ja te stvari. Ja... Ovaj, na večere. Jesi bojem? Nisam bojem, ali ovaj, volim ponekad kvalitetno da jedem. A dosta često me mrzi da kuvam i onda kao ajde nekad večera. I onda stvarno ne razmišljam. Častiš muziku kad izlaziš? Ne izlazim na mesta gde bi trebalo da častim muziku. Retko kad. Retko. Godinama se broje takve situacije. Aha. Ne lomiš čaše? Nisam to rekao, ali nisam bar 10-15 godina pomio čašu. Stvarno? Da. Ja volim kafanu kao instituciju. Ali kafanu. Ja sam odrastao po kafanama u Beogradskom trouglu, takozvanom. Ćale me stalno vodio, pošto je radio u politici, vodio me Grmeč pod Lipom, Šumatovac. Ja sam stalno išao po nekim, onim stalno vodio po kafanama. Ja znam što je kafana. Ovo su sve restorane. Jasno. Imaš 3-4 kafane, još u Beogradu su ostale. Ja bih volao da se ta institucija tog kafane vrati. Nema mi ništa protiv, Grmeč se otvorio skoro. Pa nekad volim tamo da odem da pojedem pljeskavicu i to. Ima i dobru pljeskavicu. Da. Ali to da odem, imam problem sa prevelikom gužbom. Stvarno imam veliki problem. To je ona samoća o kojoj smo pričali, možda i na početku. Ne, ne. Gde je malo prisutna. Ne, nego ta vrsta energije... Aj, energija ti ne prija. Pa da, zato što ja volim da se provedem u nekom krugu. Krugu najbližeg. Najintimnijem mogućem krugu. To mi je onda super. To da ja pokazujem svetu koliko sam ja vesel, radostan, da u stvari tu iz mene izbija neka vrsta... Malo smo previše svi... ušli u onog belog boru iz skupljača perija. Još jedno pitanje za kraj. Jesi u braku sa Dunjom? Nećeš. Okej. Miloše, hvala ti što si bio moj gost. Hvala tebi na pozivu. Hvala ti što si tako iskreno i pa sve ne kažeš širokog srca, ispričao sve što treba, onako kako jeste. Pa ne onako kako jeste, onako kako mislim. Da li ću to misliti za 3-5 godina, to ne mogu da garantujem, ali u ovom trenutku tako mislim. Jasno. Ja ti želim još puno uloga u 2022. godini. Hvala najviše, ja tebi puno mislim. I hvala ti. I da nastaviš i dalje istim tempom i što bi rekla Milena Dravić, nikada mi da odbiješ nijednu ulogu. Morat ću poneku, ali samo zato što neću imati kada i da stignem sve. Da, hvala ti još jednom. Hvala tebi. Dragi gledalci, hvala i vama što ste bili večeras uz emisiju Pretres i ostanite i dalje na najboljoj Hype televiziji. Vidimo se i iduće subote, isto vreme, isto mesto.